Danas idemo u Kinu, pravim vam nudle sa hrskavom piletinom. Toliko jedno savršeno jelo da prosto niko ko ga je probao nije ostao ravnodušan. Za početak smo stavili ovaj naš wok, u njega smo stavili koju kap ulja i stavljamo luk. Sada ćemo luk samo blago da propržimo, a sa druge strane ćemo staviti jednu šerpu u koju ćemo sipati proključalu vodu ili ćemo staviti vodu koja će proključa. Sasvim je svejedno kojim ćemo redosledom i ubacujemo ove naše nudle. Nudle se kuvaju svega oko 3 do 5 minuta, zavisnosti od toga šta vam piše na kesici. I dok se nudle kuvaju, u ovaj poluprodinsali luk dodajemo šargarepu. Znači sve ovo radimo uporedo, zato što želimo da krajnji rezultat bude onako kompletan u isto vreme. I dok nam se povrće sada blago dinsta u ovom voku, mi ćemo preći na piletinu. I evo, pravimo poh za piletinu. Da bi nam piletina bila hrskava, potrebno je da pomešamo brašno. Naravno, količina svih ovih sastojaka zavisi od količine koju ćete vi odrediti koliko ćete imati piletine. Ali ovo je klasičan poh sa pivom, znači imamo brašno i jako je bitno da vam pivo bude jako hladno kako bi piletina manje prskala i kako bi bila što je moguće hrskavija. Pomešamo pivo i brašno u jednu glatku smesu. Koja će biti malo gušća nego za palačinke. U međuvremenu ćemo samo da promešamo ovo naše povrće koje treba da se smekša. Nudle su nam takođe još malo pa gotove. Njih ćemo samo da procedimo i onda ih ostavljamo sa strane. Evo vidite, ovo je trenutak kada vadimo nudle. Znači oni će se još malo posle termički obrađivati. Sada ih cedimo i ostavljamo sa strane. I evo ga, nastavljamo sa pravljenjem ovog poha. Dodajemo još brašna. Znači da razbijemo sve grudvice. I sada dodajemo još pivo. Naravno, možete umjesto piva da koristite i kiselu vodu, ali moje iskustvo je takvo da mislim da sa kiselom vodom malo više pršti i da je sa pivom malo lepši. Evo, vidite kakve je teksture. Znači malo gušće nego za palačinke. I sada ćemo u jednu ovako malo dublju šerpicu da sipamo ulje. Ovo se pravi u dubokom ulju. Nećemo pretjerivati sa uljem, ali isto tako ne možemo da pravimo ovaj hrskavi poh ukoliko nema ulja. I kada se zagreje, ubacujemo piletinu. I dok nam se ulje zagreva, mi ćemo samo ovu piletinu da ubacimo. Ono što moram da napomenem, to je da ova piletina nije posoljena kao ni ovaj poh i nije potrebno soliti je zbog svih soseva s kojima se ovo jelo radi. Soja sos je jako slan, a piletinu prelivamo slatko-ljutim sosom, pa iz tog razloga nije potrebno da se piletina uopšte soli. Znači, ostaje neutralnog ukusa kako bi ubili ostatak svih drugih soseva i sada ćemo je sipati, to je stavljati komadić po komadić, vadimo ga, evo, tačno ovako i ubacujemo ga u vrelo ulje.
Sada ćemo samo prvo probati da li nam je ulje dovoljno zagrejalo, tako što ćemo sipati malo poha. Kao što vidite, već se popeo i stavljamo piletinu. Znači, komad po komad ovako ga umačemo i stavljamo u ulje. Naravno, ukoliko želite, imate fritezu, možete ovo raditi i u fritezi, ali fritezi na ulju. Verujte mi, svaki ovaj zalogaj je vredan svog ovog truda. Ovo je jedno od najlepših kineskih jela, a eto, ja sam imala priliku da mi jedna moja prijateljica da recept za njega i pokaže kako ga oni u Kini na jedan vrlo originalan i starinski način prave. To je dosta piletine. Piletinu ćemo, kada pocrveni, okrenuti sa svih strana, a zatim ćemo je staviti na papirni ubrus u ovoj činiji. Evo, povrće nam se još malo pa smekšalo. Možete ga naravno ostaviti i u mnogo tvrđem obliku ukoliko želite, ali eto, ja preferiram da bude termički obrađeno. I sada ćemo u ovo naše povrće da dodamo nudle. Koliko god ovih nudli da napravim, verujte mi, nikada se nisu bacile. A poslednji sastojak je taj da u ove nudle dodajemo i soja sos. Soja sos dodajete po ukusu dok ne dobijete boju kakvu vi želite i dok prosto ne bude slanoće onakve kakva vama odgovara. Znači, još malo sve ovo sada dinstamo. Piletinu ćemo sada da okrenemo, polako dobija zlatno-žutu boju. Naravno, ovaj sos sada ovde se takođe i reducira, pa samim tim i stvara tu svoju karamelizaciju, pa ove nudle dobijaju taj svoj specifičan kineski ukus. I evo, piletina nam je hrskava. Sada je prebacujemo na ubrus i nastavljamo da pečemo dok ne potrošimo sve. Znači, sada stavljamo novu, opet po istom postupku. I evo ga, krajnji rezultat je ovde. Pogledajte kako je lepo. Samo čuli koliko je ona hrskava. Ukoliko se ikada odlučite da probate ovaj recept, verujte mi da se nećete pokajati. Ukoliko vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste i vi ljubitelj kineske hrane. Ljubim vas puno, ćao!